gledajte, hajdemo odavde. Sa suncem dolazi novi dan. Novi početak. Nada da će danas sve biti bolje nego juče. Ali ja nisam te sreće. Zovem se Ip. Ovo je moja porodica. Krudz. Ako do sad niste shvatili po krznu i kosim čelima, mi smo pećinski ljudi. Zdravo, Zarina! Slobodna kao zmaj. Ponovo si ostala bez vilinskog praha, dušo? Uvek pogodiš, Ružice. Mogla bih da ti dam mali savjet o zalihama. Pazi šta si obećala, Iskrice. Da mogu i znam, ja osjećam sad. Želje su tu, dileme Kako jedna čuvarka tako brzo ostane bez praha? Ironično, jel da? Kada svet tvoj nestane, ne znaš gde je spas. Svaki san svoj gubi sjaj, ne čuje se vedar glas. I tad još srce pamtit će sve, lepši svet tu čuva se, da mogu sama nadu bih izgradila. Plavušice! Najbolji dan u životu! Veoma je ružno što gađaš ljude snegom, znaš? Lakše malo živovato, ostavi Snežnog na miru. Mirna sam. Dobro je. Daj! Od autora Zlatokosi razbojnika. Olafe, topiš se. Neki ljudi su vredni topljenja. Ali ne u ovom trenutku.